vidimo šta piše vezano za veredbu na internetu. To znači da će se taj par venčati, dobro to već znam. Ali tu i piše da možda potraje do godinu dana dok se taj par ne venčava posle veredbe. Pa to znači da imam dovoljno vremena. Mogu da smislim neki dobar plan kako da sprečim to venčanje. Biće to sjajno. Ali sada moram u školu. Mama, idem već. Vidimo se kasnije. Šta imamo prvi čas? Engleski? To znači da ću gospodina Manića ponovo da vidim. O, nisam htjela surfem po internetu. Sada kasnim. Moram brzo da uđem u učionicu. Ako budem zakasnila, to se uopšte neće svijeti gospodinu Maniću. Hej, Petra, čekaj, stani. Petra, da li ti imaš nov ranac? Gospodine Maniću, da, imam. Lepo što ste to zapazili. Imam nov ranac, lep je, zar ne? Ja, to znači da me ipak primećuje. Petra, nešto sam htjela te pitam. Tvoja mama je htjela da mi pošalje džem od naranđe. Toliko sam se radovao i sve vrijeme sam čekao da mi stigne, nažalost. Ništa nisam dobio. Da li se je nešto desilo? Ah, da, tako je. Ja sam to obećala. Izgleda je moja mama zaboravila na to. Podsjetit ću je još jedanput. Ja zamalo sam htjela da počnem da pričam neke gluposti, ali moram sada požurim da ne bih zakasnila. Pa dobro, Petra, vidimo se uskoro. Nisam dobio džem, ali dobio sam jedno ljubavno pismo. Kladim se da mi ga je Petra poslala. Pa svi su već došli. Hej, Petra, znaš li šta mi je palo na pamet? Pošto je Lena bolesna, mogu ja da sedim sa tom. Ali, Đorđe, treba si prvo da me pitaš. Pa upravo te pitam. Ali sada je prekasno, baš vam briga. Pa pomislio sam da je bolje da sedimo zajedno, nego da se iš sama. Da li je toliko strašno? Kao što sam već rekla, baš vam briga, imam drugih problema. Ana, moram ti nešto ispričati. Šta to, Petra, kaži? Da sam surfovala po internetu. U vezi venčanja, kada se neki par veri, to onda može da potraje do godinu dana dok se onda ne venčaju. To znači da imamo još dovoljno vremena da sprečimo venčanje. Šta? Kako molim? Da li si to dobro čuo da sprečiš venčanje? Davide, nemoj da presluškuješ. Petra, ti si skroz poludela. Rekla sam ti već da ja neću učestvovati. Ali Ana, ti si moja drugarica, sve radimo zajedno. Nadala sam se da ćeš da mi pomogneš oko toga. Good morning. Ponovo toliko malo đaka. Ja, stigo je već. Već sam se unervozila. Deco, sedite. Petra, zar ne želiš da sedneš? Petra? Pa naravno, hoću. Sad ću da sednem. Htjela sam samo da ispružim malo noge. Dobro. Good morning, everybody. Good morning, Mr. Manić. Dobro. Počinjemo odmah sa prevodom nekih reči. Molim vas da mi kažete sljedeće reči na engleskom. Veredba. Ovdje, gospodine Maniću, ja znam. Dobro, Davide, reci onda. Here you go. It's engagement. Da, tačno, very good. The next word is venčanje. Na engleskom, molim vas. Ovdje ja, marriage. Very good, Đorđe. Vidite, deco, današnja tema je venčanje i sve što ima veze sa tim. Odlučio sam se za ovu temu zato što sam hteo da vam saopštim da ću se uskoro venčati. To je tako lepo, tako romantično. Ana, puno ti hvala. Hvala, raduj me što je tebe ta vest obradovala. I'm not happy, I'm sad. What did you say, Petra? Nothing, ništa. Znači, ovdje već imamo dve reči, engagement i marriage. Šta vam još pada na pamet? Husband and wife. Very good, sjajno. Skoro smo već gotovi. Da li je to ili mi još neku ideju? Divorce, razvod. Odlično, Petra. Ukoliko želiš, možeš sama da zapišeš tu reč. Mislim da će joj sada biti baš neprijatno. Zašto? Ne razumijem. A, zar želite ovo venčanje da sprečite? Kako se to piše, divorce? Jo. Petra, lepo od tebe što si zašla na tablu, ali šta to treba znači? Tako, divorce. To je najbitnije. Jo, ne, cijelu tablu je ispisala.
Napisala je krupnim slovima divorce na sred table, pa to nije najvažnija stvar. Ta, dobro, ja ću obrisati tablu. Deco, to je bilo to. Dođi, Davide, idemo na igralište. Ja ću prvi. Ne, ja ću. Petra, ostani još malo, želim sa tom da popričam. Sa mnom, ali zašto? Ništa nisam uradila. Molim te, ostani još malo. U redu, samo na kratko. Jone, mislim da je Petra nadrljala. Petra, sljedeće želim da ti kažem. Da li se sjećaš kada sam ti dao svoju adresu da mi tvoja mama posla džem? Pa malo čas sam vam već rekla, moja mama je zaboravila, podsjetit ću je. Znam, to si mi već objasnila, ali umjesto džema sam dobio jedno ljubavno pismo. Daj ti nešto možda znaš o tome, da budem iskren. Niko osim tebe nema moju adresu. Niko osim tebe. I pravopis nije bio ispravan, zato pretpostavljam da je to bio neko tvojih godina. Ja to nisam uradila, ako na to ciljate. Ja nisam napisala pismo, a moja mama će da vam pošalje džem. To je istina. Petra, ali vidi, to kako si reagovala na ovo venčanje, napisala si razvod velikim slovima na sred tablu. Da li si sigurna da to nisi ti uradila? Pa ne znam kako da vam kažem. Petra, samo mi reci istinu. Neću te grditi ako to misliš. Nisam ljut. Gospodine Maniću, ja vas volim. Petra, znaš da imam devojku i da ću se uskoro venčati. Osim toga, ima valjda momaka tvojih godina. Šta je sa Đorđem? Vi često razgovarate. Znam to u vezi venčanja. Ma svejedno. A Đorđe? Ne želim ništa sa Đorđem. Želim da mi budemo zajedno. Želim da budem gospođa Manić. Petra, da li si to ozbiljna? Žao mi je, ali ja tebe ne volim. A osim toga, ti si još uvijek dete. Šta se to dešava? Vi to nikada nećete da razumete. Ja vas volim, vašu kosu, sve. Strašno. Vidimo se sljedeći put. Ćao.